kako pomoći u kriznim situacijama deci kojima je pomoć preko potrebna? Govorit će nam gospođa Danijela Stajković ispred prihvatilišta za decu našeg grada, ali govorimo i o njihovoj bitki koju i dalje vode. Dakle, sada je već privedena kraju i nazire se rešenje, dakle i uspeh, ali svakako dakle nije bilo lako i negde ona može također da nam govori o milosrđu Beograđana, odnosno dakle o tom humanom aspektu našeg življenja. Danijela, dobrodošli. Bolje vas našla. Sada kada se vratite na same početke, dakle, samog apela na to da vam je neophodna pomoć i da prostorije moraju biti obnovljene ili pak preseljene, kako ste onda razmišljali? Jeste li se nadali da će biti Beograđani humani ipak? Tada je to bilo onako jedna ideja koja nam se činila vrlo ostvarivom. Mislili smo da ovaj grad poznaje jednostavno i prihvatilište i decu prihvatilišta i onda smo ušli u jednu priču koja nije bila ni malo laka. Znate, to je bilo vreme kada su ljudi počeli da sumnjaju u sve ono što daju, kome daju, koliko daju, jer se novac koji su ti neki ljudi skupljali rasipao na pogrešan način. Mi smo baš u to vreme krenuli da apelujemo, krenuli da tražimo novi veći prostor za najugroženiju decu na uzrastu od 7 do 18 godina. To je koje vreme, izvinite? To je 2010. Od 2008. smo renovirali prvi put sa idejom da se što pre preselimo u novi prostor, a onda kada se to nije desilo, onda smo 2010. rešili prosto da uđemo u jednu ozbiljniju priču i da podignemo prosto onako negde svoj i dečiji glas i da kažemo da prihvatilište treba da dobije mesto u ovom gradu onako kako zaslužuje posle 58 godina postojanja. Da. I dakle, evo, ušli smo u šestu godinu vaše borbe. E, sada situacija izgleda dosta drugačije, pogotovo u poslednje tri godine, ako se ne varam. Dakle, da. Mnogi ljudi su se odazvali vašem pozivu, mediji su takođe, vi sami kažete, preuzeli značajnu ulogu. Da. Da, mi smo postigli, to je jedan od najvećih uspeha koje je jedna institucija socijalne zaštite postigla, to je iz jedne anonimne potpuno sfere u kojoj niko, apsolutno niko, kaže, mi smo mislili da ljudi znaju, ali se ispostavilo da niko možda i ne čuje ili su to vesti koje kratko traju pa ljudi negde izbrišu, nije znao da postoji negde ovakvo mesto gde smo mi. Tako da smo mi negde onako dobili, ne samo da ne kažem onako jednu grubu reč, popularnost. Mi smo dobili vidljivost da ta naša kuća, naša deca i naši problemi budu vidljivi za ovaj grad, za ljude koji imaju i za sve one koji su spremni da budu humani. Da. Šta vi kažete i kako komentarišete humanost Beograđana, ljudi šire? Dakle, često ćemo čak i pomisliti, pogledati recimo ovakav neki spot i reći da, treba da pomognem. I onda sutradan ništa. Dakle, šta se u čoveku desi i šta se to u nama desi da mora neko da nas pokrene ili da zaboravimo da pomognemo nekome? Pa ne znam, mislim da je humanost ozbiljna vrlina. Znate, ljudi misle da je imaju i onda požele, ali kada je potrebno i neophodno da se realizuje ta vrlina prosto na nekom delu, to je teško. Ili se realizuje tako da to nekako se da i kao ja sam dao i ljudi pobegnu, plaše se prosto, plaše se teških priča, plaše se onoga što ta deca u svojim životima nose i misle da se to dešava nekom drugom. Mislim da humanost kao i sve što je dobro treba da se trenira. Morate da nekako budete uporni, to vi radite kada nekako nas na ovakav način uvažavate i onda ljudi negde u svojoj glavi moraju, ako imaju imalo te neke crte za humanost, prosto moraju da reaguju. Ako ne danas, onda se vi onda oglasite sutra, pa se oglasite preko sutra i onda ih naterate. A sve posle toga ide mnogo, mnogo lakše. Da. A deca u okviru prihvatilišta koje su boravile ili borave, imaju li oni svest o tome da njima neko drugi pomaže da bi imali uslove? Znate kako, mi već godinama... Govorite o tome? Da, mi već godinama unazad sa njima pričamo i nekako kroz njih učimo. U trenutku kada su prihvatilištu, vrlo često imate doživljaj da oni to ne razumeju. Ali kad odu iz prihvatilišta,
onda nam se javljaju i vraćaju se sa jednom željom samo da se ponovo vrate, da budu tu, da se sve to što su nekako na možda nepravi način doživeli i ispoštovali ponovo vrati kako bi oni ispravili greške. Ali mi to sad negde njima onako uspemo da dočaramo šta ste imali, gde ste bili i kako to sada izgleda. Naravno, nikada ta neka materijalna vrednost ne može da zameni ono što njima suštinski nedostaje, ali život se živi, znate, na dnevnom nivou morate da funkcionišete po tim nekim osnovnim pravilima i principima. I kada vam je zadovoljeno to kao nešto što je osnovno, onda je lakše i da sve ostale probleme dovodite u red. Da. Ono što se nekako ljudima čini kao paradoksalno jeste da se teške stvari koje se dešavaju deci ili dakle nešto starijima nekako možda čak i lakše opraštaju, odnosno deca koja su u problemima i sa kojima vi radite će lakše možda oprostiti i biti humaniji nego neki ljudi kojima je neko nešto uradio što nije velika i strašna stvar. Imate li vi takav utisak? Pa da, ali deca su veliki ljudi. Znate, naša deca imaju jako teške životne priče i oni ne osuđuju. Oni jednostavno ne rade stvari koje rade odrasli ljudi. Oni ne analiziraju mnogo. Oni vam daju nekad šansu i kad je vi ne zaslužujete. To se dešava sa svim tim njihovim roditeljima. Teško je to govoriti. Znate, kad vas roditelj ostavi, izneveri, kad vas zlostavlja, kad vas seksualno iskorišćava, kad vas zloupotrebljava za svoju dobit, to dete čudno obrađuje. Znate, na neki svoj psihološki način. Da bi opstalo i nastavilo. Upravo to. Postaje otporno. To, kažem, negde kod nas se zove ta neka rezistentnost na te neke životne probleme gde deca umeju da se odbrane vrlo često na najkvalitetniji mogući način i da odrastu u najnormalnije ljude koji će vam mnogo više i pomoći i uvek dati, uvek oprostiti i uvek vas razumeti. Mnogo je velika razlika između one dece koja nikada nisu imala te neke životne poteškoće ili koja su verujući od svojih roditelja, ja verujem da svaki roditelj misli najbolje, ali zaboravili smo granice. Deca danas jako često nemaju granice i onda pogube i taj osjećaj za drugog i izgube smisao da izgrade prave vrednosti. Da. Kako ste vi, Danijela, izabrali poziv kojim ćete se baviti, koji je također humanog karaktera? Ja lično sam bila toliko jedno dete koje je bilo po onim knjigama napravljeno da je to počelo užasno da mi smeta. Aha, po pesu, što bi rekli. Da, da, mogli ste, znate, to i dan danas kada negde i sa decom u prihvatilištu i sa kolegama razgovaramo i kad se kaže pa i ti si u tim godinama radila svakojake gluposti, ja kažem nisam. Da, i to je za mene bio veliki izazov. Želela sam nekako da toj nekoj drugačijoj populaciji priđem, da vidim šta se to tamo dešava. I Bogu hvala, ja sam svoj poziv odabrala i toliko je dobro što je to tako. Vi se rodite da radite ovakav posao. Vi se iznova vraćate toj deci. Vi imate snagu. Možda i to sve nekako upravljeno kako treba kod mene, njima daje šansu da oni mene nauče mnogim stvarima i da onda pronađemo balans i prava rešenja za njihove životne probleme. Mislim, ja sam nekako uletela u to, učinilo mi se da je to nekako lako, moguće, iz nekog bunta možda prema tom nekom svom baš onako uštogljenom životu i našla pravu stvar. Oni me uče da živim, oni me uče prosto nekim i teškim životnim stvarima i okolnostima, ali onda ja njih učim da je moguće da uvek
pronađete svetlo na kraju tunela i da svako novo sutra donosi neka nova i bolja rešenja. Tako da, verujte mi, ja ne znam da li bih umela da radim sada u ovom trenutku nešto drugo, osim da dajem deci i ljudima ono što im je potrebno, a to je ta neka podrška, pomoć, savet, razumevanje, snagu. I kad su moja deca u pitanju, ja nikada neću pokucati ni na čija vrata. A kad su deca prihvatili što u pitanju, tu ne postoje uopšte granice. Prosto kao da ste da... Ne, nikog ne vidite. Idete jer oni nemaju nikog. I onda moraju da znaju da imaju vas. Da, i kako li će se snaći sami. Da, ne, oni moraju da znaju da imaju vas, ako su već tu i prihvatili što je jedna institucija koja se po tome izdvaja od drugih. I kada pitate decu, one će vam reći, tamo se jedino do besvesti razgovara, tamo vi možete da mučite vaspitače i zaposlene, tamo vi možete uvek da zakucate na vrata koja će vam se otvoriti. I to je, znate, ne postoji veća dobit od toga ako umete prosto da kao čovek sagledate šta je svrha i vašeg postojanja i vašeg života i onoga zbog čega ste negde poslati da neku stvar radite. To je u socijalnoj zaštiti nekako sada teško zato što smo svi negde onako degradirani mnogim teškim životnim okolnostima i situacijama, ali postoje eto jedan tim ljudi u prihvatilištu koji radi iznova i iznova za dobrobit neke dece koja će doći i koja su tu i koja su otišla i oni to nama i tekako umeju da vrate. Kako su vaše iskustva i kako vidite kasnije njihovo prilagođavanje na sredinu? Dakle, oni koji su rešili eventualno svoje neke probleme i nastavili život koji mi nazivamo normalnim, koliko ih sredina prihvata? Dakle, koliko smo tu prevazišli predrasude i postali humaniji pa ne osuđujemo nekoga za koga eventualno znamo da imalo problema? Pa kako kad? Opet kažem, tu deca sama odigraju svoje životne uloge. Retko se desi da sistem da velike šanse toj deci. Ljudi iako govore da nemaju predrasude, ipak žele da upute tu decu nekom drugom, da se nekim drugim ljudima... Najlakše pričati, da. Jeste, znate, oni će vam sve pomoći kada razgovarate, ali kada konkretno treba da urade nešto za tu decu, da ih zaposle ili da im budu stanodavci ili da ih prijave na adresu, to se jako teško dešava. I mislim da, kažem, humanost treba trenirati, odgovornost prema takvim mladim ljudima treba trenirati i nekada i treba zahtevati, prosto morate da naterate nekog da mu to bude obaveza, da vrati društvu i toj deci ono što on kao čovek, kao poslodavac, kao odgovorno biće, kao odgovoran čovek za nečiji život to uzvrati. I mislim da je negde onako velika stvar kada govorite o ovim temama. Ljudi zaboravljaju koliko je važno, svako se pohvali nečim, ali trebamo da imamo konkretne stvari koje ponudimo tim mladim ljudima. Da. Hvala vam, Danijela, na izdvojenom vremenu. Družimo se i narednih dana i meseci i svakako, dakle, podržavamo vašu borbu za novu lokaciju koju ste dobili, ali, dakle, trebate tamo da se uselite. Evo, dakle, i divan je gest bio na otvaranju Tašmajdana, odnosno stadiona, čitav koncert, iako se ne varam, bio, dakle, posvećen prihvatilištu. Jeste, čitav koncert je bio našoj deci, mi smo bili prosto uvedeni tamo kao vrlo važne ličnosti. Deca su i to umela da prepoznaju, nekako sam novac koji je... I to je bio divan događaj, nekako beogradski. Jeste, mi smo to saznali od našeg gradonačelnika koji je i nas nekako obradovao time, kao što se iskreno nadamo da će nas i taj novi prostor uskoro negde obradovati, a kažem, ova deca zaslužuju to i kad god se to desi, za bilo koju decu koja su u sistemu socijalne zaštite, nećete napraviti grešku. Nije važno gde su, ko su i šta su, važno je da sve što god im se da, budite uvećeni da je došlo u prave ruke. Hvala puno još jednom na izdvojenom vremenu.